molim vas, sama sam kod kuće, a treba mi fiziološki rastvor za terapiju. Teo bih devojci da kupim cveće, jel možete da stignete do večeras? Kupite mi i kafu, molim vas. Kolači od prošlog puta su bili odlični. Treba mi jedna velika kupovina za vikend. Samo ako možeš što pre. Hvala vam na brzoj usluzi, zaista znači. Da li može jedna poručbina posle ponoći? Gde je sada? Možda preozmeš poručbinu na Slavi? Kažite nam koji deo Novog Beograda. Da li želite i nešto uz palačinke? Na tu cenu imate popust. To je druga zona i imate pravo na popust. Kasno je i ulice su puste, bit ćemo brzo kod vas. Koji sprat i dajte mi broj telefona. Naš dostavljač je preuzeo poručbinu 15 minuta. Tiže kapričoza. Radim kao dostavljač hrane već 2,5 meseca. Nisam oženjen, živim sam sa kjerom. Koliko ljudi, toliko čudi svakako. Ima simpatičnih ljudi, zalepe na vrata bakšiš, napišu nam pismo. Ljudi voze ko muva bez glave, znači niko nigde ne gleda. Tužna situacija kod nas na poslu je, kreneš na senjak, zoveš ga kad stigneš ispred zgrade, a on ti kaže ja sam tu dole na Dorčevu. Zovem se Nikola Drajer, radim kao dostavljač hrane već 2,5 meseca, imam 24 godine. Ovo mi je sada jedini posao koji radim. Ja sam rođen u Beogradu, živim u Beogradu na Dorčulu, nisam oženjen, nemam decu, živim sam sa kjerom, ne znam šta drugo da kažem. Što se tiče ovog virusa korone, bilo je u početku nekih poteškoća, što se tiče posla, svi su se uplašili, niko nije teo da poručuje hranu. Ali bukvalno posle 2-3 dana sve se vratilo kao u normu. Za nas dostavljače je dosta lakše da se krećemo ulicom, zato što dosta semafora ne radi. Policija je, po mom mišljenju, na našoj strani, pusti nas da prođemo. Svi dobro voze, nemamo nikakvih problema, nemamo udesa. Ima posla. Posao se nije ni smanjio ni povećao, isto sve, ljudi su kod kući, moraju da jedu, poručuju. Mi smo uvek tu za njih. Za nas, stvarno, eto, dostavljače, ova korona. Gde god da se nalazim u gradu, krećem se. U jednom momentu mi zapišti aplikacija na telefonu. Ja pogledam, vidim koji je restoran i koliko minuta imam da dođem do njega. Naprimer, 10 minuta. Ja gde god da sam, dođem. Zauzmem red iz kolega koji su ispred mene, sačekam svoj red, uđem, stavim sve u torbu, obavezna je zaštita maska, rukavice, sredstvo za dezinfekciju. Posle gledam kako su porudžbinu poručili, da li je beskontaktna ili kontaktna. Bez kontakta znači da je porudžbina plaćena online ili da su već pare možda ostavljene ispred vrata, ali to se nije dešavalo često. Dođem ispred vrata, pozvonim korisniku, ostavim hranu. Sklonim se, dok silazim dole, većinom puta već čujem da je neko otvorio vrata i preuzeo hranu. Ako to ne čujem, onda ja pozovem korisnika i kažem vaša je hrana ispred vrata, molim vas da proverite i to je to. Ima simpatičnih ljudi, zalepe na vrata, bakšiš, napišu nam pismo. Ljudi su nam neograničeno zahvalni, jer stvarno virus kakav jeste opasan je, ali mi smo tu kad se isporuči hrana. Ideš dalje, opet pišti telefon i krećeš ka drugom restoranu. Koliko ljudi, toliko čudi svakako. Ima različitih ljudi. Neki su dobronamerni, neki kad kasnimo minut, dva, neće ni da plate. Imamo različite scene na terenu. Najčešće i najsmešnije što nam se dešava kad neko poruči flašicu vode za 60 dinara, a plati dostavu 250 dinara. To je za nas dostavljače stvarno smešno. Tužna situacija kod nas na poslu je kad neko napiše da je, na primjer, na senjaku i ti sad kreneš na senjak, zoveš ga kad stigneš ispred zgrade, a on ti kaže ja sam tu dole na Dorčulu, pored Zoološkog vrta. Većinom poručuju, ja mislim, muškarci, tako meni se čini, ili oni većinom puta izađu po hranu. Ja lično nikad nisam mogao da očekujem da dostavljač može da zaradi
poprilično lep novac za standarde u Beogradu. Posao se deli po teritorijama. Imamo Beograd, Novi Beograd i tamo je jedna ekipa, ovde je druga ekipa. Mi pokrivamo ovaj deo, ne prelazimo mostove, mi smo samo ovde po starom Beogradu. Ako nas neko pozove od dispečera i kaže nam idi, molim te, na Novi Beograd na sat, dva, da se pomogne ako je gužva tamo, mi tamo odemo, pomognemo, vratimo se i nastavljamo posao ovde. Za vreme policijskog časa nemamo nikakvih problema tokom vožnje, ali ujutru kad krenemo, dok nije policijski čas, ljudi voze ko muva bez glave, znači niko nigde ne gleda, ne vide nas na motorima, na biciklama, znači imamo različitih scena, ali naš profesionalizam ne da nam da se povredimo i da padnemo i da imamo saobraćajnu nesreću, tako da trudimo se i dajemo sve od sebe da hrana stigne naravno što pre do korisnika. Živeo sam u Rusiji 20 godina, pa sam se vratio kad sam završio fakultet. Većina dostavljača radi ovaj posao od 2 do 10 godina i ne koriste GPS, znaju svaku ulicu, tu su da nam pomognu za one koje ne znaju. Ja ukucam adresu i krenem polako, imam gde da stavim telefon i krenem ka adresi i tu sam, za 5-6 minuta sam na adresi. 80% ljudi ima svoje vozila, da li to bilo kola, motor, bicikla. Neki imaju od firme koji se dogovore. Ovo je moj motor, ja sam izuzetno zadovoljan s ovim motorom. Poprilično je brz, startan, to je meni najbitnije da je siguran. Vozi se naravno malo brže, ali po propisima, poštuju se pravila. Voze se motori od 50 kubika do koliko ima para. Tokom posla i sarađivanjem sa Donesi, naravno dobijamo opremu. Opremu dobijamo jaknu, duksericu, majicu i naravno dobijamo torbu koja drži toplotu. Toplotu drži dugo, drži po 20 i pola sata drži toplotu. Stvarno su torbe super, udobne su. Može se staviti šta hoćemo, svako ima sredstvo za dezinfekciju, naravno, zbog korone. Što se tiče opreme, opremljeni smo na maksimum, imamo i sredstva, i rukavice, i maske, firma nam sve daje. To, s time nemamo problema. Još jedan dugačak dan na terenu završava se uspešno. Posle svih toplih narudžbina koje su dospele u ruke mušterija, šampioni dostave mogu zasluženo da se odvezu u poznatom pravcu. U pravcu svog doma. Od dana do dana u toku vanrednog stanja, a onda i kada se svet bude vratio u normalu, šampioni dostave će biti spremni da pokucaju i na vaša vrata.